I kao što sam obećao, jedna priča za laku noć. Malo sam umoran, tako da, ono, gledam tebe, vidim mene, itd. Ali, pre nego što počnem da pričam ovu priču, koja vidite nosi vrlo zanimljiv naziv, ispričao bih vam jednu anegdotu. Naime, radim ja tako s jednim studentom, neki tenzorski račun, i rekao sam da može da me pozove uvijek telefonom kad god hoće, ako negde zapne. I sad, naravno, mi smo tu nešto radili, otišao na drugi čas i radim s jednim klincem. Zvoni meni taj student i kaže, e, kao, pričam se, čita mi taj zadatak, šta da radim ovde, levo, desno, kako, gde. Ja mu kažem, pa, ono, to je ono što smo radili malo, pa uzmi tenzor, pa ga to, znaš, ono, pa završi posao. I završio mi tu razgovor, ja učinim kao neko čuo to tenzor, nešto levo, desno, gledam i kaže, izvinite, pitam. Kaže, je li tenzor, je li to neka vrsta majoneza? Ja rekao, jeste, nije važno, kao, a on mali ide u osnovnu školu, kao. Ja rekao, to je neki uvozni majonez, nešto, levo, desno. Ješ ga i ti možda jednog dana. On kaže, neću, mene matematika ne zanima, znaš. Kao, povezilo je to nešto u vezi sa matematikom. A inače, tenzor sam po sebi, koren te reči je grčki, tenzio, znamo da to znači naprezanje. Tenzor predstavlja u stvari vektor, određenog vektorskog prostora. Ovo bi možda bilo više malo oko za neke upućenije ljude, ali generalno možemo da napravimo neku paralelu i za one koji nemaju pojma o čemu se radi. To je u stvari, mi znamo šta su vektori. Pričali smo malo pre o skalarnim vektorskim veličinama, pa kao neko nadovezivanje. Tenzor je u stvari neko, uslovno rečeno, matematička struktura koja uopštava te neke vektore. Ali kad pričamo o vektorskom prostoru, tenzori mogu da imaju i više, da kažem, svojih, ne znam kako da se izrazim, koordinata, ajde. Znači, više koordinata, mislim, u Dekartovom koordinatnom sistemu mi imamo ono x, y, z, recimo, dužinu, širinu, visinu. U nekim drugim koordinatnim sistemima imamo neke radijuse, neke uglove i tako dalje. A, recimo, kad radimo sa tenzorima, mi imamo isto neke tenzorske koordinate i to je jedan, predstavlja uopštenje vektora, opisivanje, vektor određen nekim vektorskim prostorom. A matematički, znači, sad ćemo da izbjegnemo pisanje bilo kakvih formula, bilo kakvih oznaka, samo ćemo da ispričamo rečima. Matematički se predstavljaju matricom. Matrica može imati različit broj vrste kolona, za razliku, recimo, determinante koja ima isti broj vrste kolona, a tenzor, inače, predstavlja fizičku veličinu koja je povezana sa nekim, kako da kažemo, deformabilnim, elastičnim osobinama substanci, pa je recimo zgodno za opisivanje njih, a takvih deformabilnih, elastičnih substanci ima dosta u našem svetu. Tenzorskim veličinama možemo da opišemo vektorske veličine recimo u nekoj anizotropnoj sredini. To je, na primjer, a sad šta je to? Pa i sad kao objašnjam šta je anizotropna sredina, koju neka potpuno babaroga reč, još gorim rečima. Kažemo, to je, na primjer, sredina nekubičnih kristala, šta god to značilo, ali stručno tačno. Inače, šta su tenzorske veličine koje se opisuju, recimo, tim nekim vektorskim prostorima sa više koordinata? To su, na primjer, moment inercije. Moment inercije je osobina kružnog kretanja, toplotna provodljivost, recimo, materijala, vrlo zanimljivo. Pa onda, recimo, električna provodljivost nekih materijala, difuzivni koeficijent, indeksi prelamanja, bla, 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 nećemo ulazimo u neke previše detalje. Inače, tenzorski račun je oblast matematike, znači, u kojoj se proučavaju tenzori kao matematički neki operatori i operacije sa njima. Potrebno je poznavati tenzorsku algebru, tenzorsku analizu, kao što imamo i onu običnu analizu i algebru, recimo, šta ja znam, u običnoj matematici. Mislim, sve su to delovi matematike. Gde se primenjuje tenzorski račun? Tenzorski račun se primenjuje, na primjer, u geometriji, teorijskoj fizici, mehanici, primenjenoj mehanici i tako dalje. U tim nekim vrlo specifičnim, da kažem, oblastima nauke. Reč tenzor je inače uveden još negde tamo polovinom 19. veka. Hamilton, čuveni Hamilton je to definisao, uveo tu reč, izmislio tu reč, da kažemo.
opisuje jednu vrstu operacije u takozvanoj Cliffordovoj algebri i tako dalje i tako dalje. Dobro, da ne ulazimo nešto previše u detalje, znači ovo je dovoljno stravična tema za sanjanje ružnih snova. Znači sad ćete sanjati neke tenzore u nekim vektorskim prostorima i tako dalje. Ova majica mi inače služi kao spavačica i sad ako primećujete, to je Adidas majica. Adidas majica, čuvena fabrika Adidas, nju je formirao, da kažem, ko je izmislio te Adidas? To je izvesni lik koji se zvao Adolf Dassler. Adi mu je bio nadimak. Pa onda je on tu nešto iskombinovao i nazvao je svoje patike Adidas, čuvene patike Adidas. Naravno, kasnije postoji čitava kolekcija tih stvari. On je inače rođen 1900. godine, na samom početku 20. veka, ili možda da kažemo na kraju tog 19. veka, jer 20. vek, da, kad počinje 20. vek? Ne počinje 1900. godine, nego 1. januara 1901. godine. Znači, treći milenijum nije počeo 2000. godine. 31. decembra 2000. godine se završio drugi milenijum, a treći milenijum je počeo 1. januara 2001. godine. Jedna mala pričica za laku noć. Eto, čuli ste i o Adolfu Tassleru. Zanimljivo, ovako da kažem, podsjećenje nekom. To su bile najmodernije patike našeg detinjstva. Adidas, Puma i tako dalje. Imali smo mi tu neke skraćenice, šta to kao znači, levo, desno, ali naravno da nisu imali pojma ko stoji iza svega toga. Pozdravljam vas puno, laku noć i do sutra. Ćao. Taj neće se isključio sad. Evo, sad video neće se isključiti. Neverovatno. Neće. Evo, kažem, završi. On neće. Znači, moram još da pričam nešto. Čekaj, bre. Čekaj, čekaj.